super. Da ti, u prevodu... Ali jesi provalio da i ja isto to ne volim? Ti nisi liko, ba nijesam. Znaš, ja generalno ni u životu ne volim na sat ništa. Kajnecajt, nema vremena. Bravo. Ja volim opušteno. Zato ja nikad u životu nisam ustao u 6 ujutro išao nešto da, i to i nisam taj tip. I mnogi su za ovaj zadatak u problemu. Ogovarali su te ispred paba. To sam shvatio, to da, mi je Ivan jasno. Marinković kao Ana Spasojević, ono u fazonu kako oni nisu dobili, ćemo, on vjerovatno, dobio i tako vjerovatno on za 1. maj, ako bude uspješno odrađen zadatak, vjerovatno neće oni ništa. Neće prisustvovati. Ni da jedu, ni da piju, vjerovatno. Sada sam se ja iznervirala. Ali ako budu jeli, pili i treba... Ana rekla da ja pušim kurac tebi i pušim kurac Filipu. Pred Filipom je rekla da je Filip, hvala Bogu, odbranio mene. Znači, gde su oni međusobno svi posvađali. Nema veze. To, za to je strašno. Nebitno. To je nebitno. Uopšte, sve ja to vidim, ali hvala ako me razumeš, pa da, normalno. A hoću ovo da ti kažem. Opušteno samo uvijek me možeš pozvati, možemo popiti kafu, zezat se, da imaš tu slobodu, to hoću reći. Da, ali znaš šta je problem? Jedino kad spavam, to odmah je, da znaš. Da se zna, to da. Da znaš. Kao što ja tebe ne bi se usudio. Nikako, ne, možeš kad spavam da me pomiluš, to možeš. Dobro, već nešto drugo, da. Slušaj, slušaj ovo. Nemoj da se šališ. Nemoj, da, slušaj, imam jedan, kako bi rekla, od žurke, to ti priznam. Nikada te stvarno nisam pogledala ni na kakvu, ono, bio mi je... Muško-ženski odnos. Yes. Od žurke ti je malo drugačije. Od žurke mi je isto, ali ne znam isto. Što. Isto, pa nešto nam je, znaš, nešto od je kliknulo. Od onog plesa mi je nešto. Ali, naravno, da. Ja ti iskreno te, kažem, jeste, ne mogu mene, neiskreno. I kod mene, ali isto a ja kako, mislim da sam ja, a to je ono što sam ti ja rekao malo prije. Ja znam da ti znaš, da ja znam da ti znaš. Isto, bravo, ali znaš šta još mogu? Ali ja isto tako mogu da se probudim ujutru. I ako ja pomislim da se ti nešto tu... Da ti to totalno bravo, slažem se. Ali isto će ostati ono top. Opet ćemo ti ja ostati svakako. I slažem se, takav trebaš stari imati. Jer ne bih voljela da mene neko, ne bih voljela se loše osjećam. Eto to. Ako se kapiraš. Tiče mene, nikad u životu se nije niko loše osjećao. Kao malo mene. Pre što ono, ja obsadljena ti, svi te sprdaju po sobi, šta radiš kao? Pa šta radim, šta sam koga... Ama moraš da shvatiš, djevojko. Ako ja hoću tebi da sedem u krilo, šta radim? Evo da ti objasnim ja sad, šta prosto, radim? Prosto. Evo ti prosto objašnjenje. Hoću prosto objašnjenje. Šta radim? Ti si ovdje konkurencija, svako. Kome? Ne, ne ja da sam nebitan. Ne, vidi, niko nije nebitan koji ovdje se radi. Ti si svakom konkurencija. I tebe možda većina ljudi gleda kao neku ko će izaći za par nedelja, da. Mjesec, ovo, ono, a drugačije je kad smo ti i ja zajedno, na primjer, u nekom spoju. I onda odmah kontaju, vidi, radi ovo zbog ovog, vidi, Zole, radi ovo zbog onog, nebitno. Ja takve priče već godinama unazad slušam, tako da to mene ne dotiče. Znaš, ja se ovako nego... ponašam kao i napolju, ja ti kunem ti se u sve slađu, ja bi s tobom ovako pričao napolju, vjerujem. A ja ti samo što bi ispred nas možda bila boca viskija i ne znam ja, a prije tog bi išli negdje u shopping. I svirka. A prije, bravo, a prije tog bi negdje išli u shopping, zezal se, spadal se, pa, na klopu neku i tu. Bravo, ja sam ti takav lik, vjerujem. Pa ja samom vidim, je, pa a vidjet ćeš napolju, da će Bog da se vidim, družimo i da naravno, ko zna, nebitno. Hoćemo nego šta će. Vidjet ćeš napolju, ja sam ti isti, samo mene ovdje neke moje stvari poremete i odnosi sve. Jednostavno, sam sam kriv za to sebe, sam sam izabrao tako, niko me nije tjerao. I sve mi se izdešavalo što mi se izdešavalo, možeš se složiti samo da 99,9% ljudi posle ovih cena posljednjih dana što su mi se izdešavale, ne bi ostalo ovdje, ne. Koliko bi bili razlupan psihički. Naravno. Ja sam tu sve svojim očima gledao, sve svojim očima ispratio i nisam napravio ni jednu grešku. Nijedno. Nisam nikom ovakvu stvar uradio. Nijedno. Nijedno. To sam ja sebe pobjedio. Svako i sad mi malo treba da to sve stvarim. I onda okay. Ja krećem, onda mogu totalno da se opustim. Nije, znaš kako mi bilo drago kako si bio na žurci. Znači ja ti onako na žurci nisam bila odavno. A to ti je, kažem, to ti je 5-6%, jer vjerujem. Ja gotivim dobre ljude, ako me razumiješ. Ja prepoznam to, isto, to, to isto, u čoveku. Isto. I ja volim dobre ljude, kad je neko dobar čovek. Isto. I to. Zato ti kažem, uopšte neću... Znači, i samo ne sa mnom te igarije i to, ne. Jer ja nisam klinika, razumiješ me? Sad ti kažem odmah, ja ti... Ako me kapiraš, znači, na bilo kakvu konotaciju. A nije ti do tog uopšte, nisam cura u tom vazonu. Ne treba ti to, nebitno ti to u životu. Kapiram. Ne gasirate to. Ne gasiram. Da znam, ja budem sad, znam šta mi hoćeš ne znam, reći. Povezana... Sa onim, sa onim, pa ti nešto bla. Povezana s ovim, s onim, s onim. Ja tebe kapiram ja i meni. Ja to odmah prekidam u startu i to je to. Tako i trebaš takav stav imati uvijek i sviđam se što imaš. Prosto nisam došla... Evo! Nisam a jel nije je ručko? A nije, jest ćete vas dvojica zajedno nešto. Ajde. A ti? Ja neću jest. Nećeš? Evo pričam sa... Mamo. Aj da, imate pričat kad god ti našao sad kad možemo s njim malo gledati. Ajde, nastavit ćemo. Nastavljamo sutra. Obećavam. Sutra ćemo idem ja da se tuširam. Sve ovo pićemo kafu. E to, ali da znaš. I razješ ćemo još neke stvari. Još neke stvari ima, ima dosta. Da. Beba, šta će... Čekaj, Majo! Nađi sutra kad je sunce, digni se pa sjedi.